pravi put sami ili zbog toga krenu lošim putem. Ja razumem gospođa Gocu što je rekla, ona je se postavila kao prava majka i ona je rekla i sa ženenja, nemoj da diraš macu, imala je nesrećno detinjstvo, znamo svi šta je ona pričala o drugim realitima i to, a ovo što se tiče Miće i Mace, ne opravdavam što im stoje majku, a isto tako te kurvanske bore, da bi se ljudi sažalili ni u jednom momentu, jeste Čazim ono kad si ga ti opomenula, tada jeste, ali nijednom sada nije spomenuo ni nacionalnu osnovu, ni rasizam, i to je mnogo jadno i bedno i svi dobro znamo da je to ovde zabranjeno, ja isključivo delim ljude na dobre i loše, ne zanima me ni seksualnost, ni veroispovest, i to je Maco mnogo jadno, to si radila i u prethodnom realitiju, ja sam iz Bosne, vi ste bi mene napadate. Ja idem druga, sada da dalje širimo to pričanje. Vi iz Bosne, ili svi... Ja nisam nikoga. A ti, Maco, pogledaj, znaš šta je problem kod tebe? Isto kada sam iznala mišljenja o tebi... Ne treba ti meni da govoriš problem, kad ti imaš problem u glavi. Meni ne treba ti da govoriš problem, imaš problem u glavi. A ispred drugog vidiš laku. Okužuješ se o tomu da je pod doma, a mi znamo ko si ti, šta si radila, koga si ucenjivala, imam pravo ja. Ovo je temu, čuvaj svoje zdravlje. Koga si ucenjivala za novac, šta si radila, i nemoj da se smeješ nekome jer si ti isto takva kao on, to je to.